Eto, znači to su sve faze, ovih 5 faza koje sam naveo do sada, znači zaštita, guljenje, mazanje podloge, gletovanje, šmirglanje. To su sve faze do krečenja. Znači vi imate 5 faza do samog krečenja koje trebate da uradite. Ljudi uglavnom kada rade molere, oni kažu krečenje i onda im je samo na pameti to što neko uzme valjak i izdrlja. Znaju oni da ima gletovanje, to nešto šmirglanje, ali ovo sve što sam vam objasnio, zavisno od kvaliteta, cene i zahteva mušterija, ovo su vam sve postupci koji se rade do samog krečenja, koje zna cela Srbija da radi, naravno to znamo svi. Sad ovako, krečenje, tu sam stavio, boga mi ima A, B, C, D i E. Pod A poludisperzijom preko starog moleraja, delimično štukovanje. Tamo u gletovanju nisam stavio štukovanje, ali to je, štukovanje generalno ide sa krečenjem, tako da sam mislim, ja sam ovaj spisak napravio da bi formirao cene, štukovanje se generalno ne naplaćuje, ono ulazi u cenu krečenja. Znači šta je delimično štukovanje? To je vrlo, vrlo bitna stvar. Znači ja to ljudima kažem, napomenem, ljudi ne čuju, kao što pre neki dan žena je čula da sam joj rekao 60.000 za neki posao koji sam radio i kad sam došao da naplatim, daje mi ostatak para, 250 evra, ja kažem treba još 100 evra, date kako još 100 evra, rekli ste 60.000, rekao nisam rekao 60.000, rekao sam 600 evra, srećom žena poštena, pogleda poruke, a u porukama sam mi poslao cenu, 600 evra bila cena, ona se izvinula i donela mi još 100 evra. Zato slušajte jako dobro kad vam, barem ja kad vam pričam, jer ja vam sve pričam šta jeste, kako jeste, šta je najbolje za vas i izračunavam i vaš angažman, koliko ste para dali, šta hoćete, koje su vaše želje, koje su mogućnosti, sve to ja kroz 20 godina iskustva sam naučio da prepoznam i onda vam kažem šta je kako je. Kad vam kažem dobro, znači krečenje sa delimičnim štukovanjem, to znači ako ja primetim da je negde nešto hoće da pukne, ako je negde nešto udare na neki zid, ako je odvaljen neki ćošak, ne mogu sada da se obazirem na količinu, ali to je neki posao od recimo pola sata, sat, vrh glave. Ako ste vi imali majstora, električara, koji vam je išlicao zidove, gde su vam unosili nameštaj, izudarali zidove, deca prokopala zidove, znači gde ima skoro pa ceo dan da ti radiš jednu drugu ruku, radiš sa ispunom, radiš sa gipsom negde, sa ovim, sa onim, to nije delimično štukovanje. Delimično štukovanje je 5 do 10 nekih rupica gde se vidi, koje je vidno, u vidnom polju i tako dalje, gde je bilo nešto otpalo itd. I, znači, krečenje poludisperzijom, znači sa delimičnim, znači poludisperzija, po meni, ne znam, nisam, iskreno kažem, ulazio u istoriju poludisperzija, ali mislim da je poludisperzija izmišljena u Srbiji. Nisam čuo da je u inostranstvu neko to radio, sem, ja mislim, u Rusiji da sam radio, čak mislim da nisam ni u Rusiji radio sa poludisperzijom. Pod B, krečenje poludisperzijom na izgletovano i ošmirljeno. Znači, ovo prethodno je bilo na stari moleraj. Velika je razlika, znači, kad se kreči na stari moleraj, ja dođem, zaštitim stan, okrećem jednu ruku, malo ištukujem, okrećem drugu ruku,
čao, zdravo, skinem zaštitu i doviđenja. Drugačije je kad se kreči na izgletovanje. Znači, vi ste gletovali pre godinu dana, radite u fazama stan, majstor je otišao u Nemačku da radi, da bi zaradio više para, pametan čovek, zvali ste mene, majstore možete na izgletovano. Drugačiji je postupak, uglavnom mora da se maže ono što sam i pričao, da se maže podloga, mora da se štukuje, da se vidi dalje svuda ošmirglano i tako dalje i tako dalje. Priprema je malo drugačija i nanošenje boje je malo drugačije od na stari moleraj. Znači stari moleraj to je ono, da kažemo, higijensko krečenje. Ovde ima malo nekih stvari, nije to neka ogromna razlika, ali ima malo nekih stvari na koje mora da se povede računa da ne bi kad se okreći da se ne poznaju stvari. Recimo, jedna od stvari, vi kad krećete na stari moleraj, ako je kriv zid i kad stanete sa strane i vidite kao da je šaren zid, da je ovde belo, ovde kao nešto crnkasto, pa belo, pa ovo, pa ono, to su neravnine na zidu. Vi to kad radite na starom moleraju, ne postoji teoretska šansa sem da dođete kod nekoga ko je baš totalni duduk i koji nije nikad gledao zidove, ali sad hoće da ih gleda, pa da počne da vam za to daje zamerku i to je nenormalno i to ne sme niko da radi. Znači ne može za nešto što nije platio ili što nije prethodno dogovorio i tako dalje da vam daje zamerku. Nagletovano već, znači kad vi dobijate nov proizvod, ja moram da gledam da li je štukovano, da li je ravno, da li nije ravno i tako dalje, jer ja kad okrećim, vi ćete da kažete čekaj pre, pa to je izgletovano, novo, sveže, ovo ono, kako je sad se ovo vidi. Zato je malo tu razlika u ceni i tako dalje. Krečenje emulzije i puno disperzije na stari moleraj sa štukovanjem. Znači to je ko ovo prvo, samo se radi emulzija i puna disperzija, kvalitetnija je boja i jedna bitna stvar, kada se prepravka radi znači završili smo moleraj, ja pakujem alat, dokačim nešto, ono ostane crno ili vaše dete pretrči, patikom zakači, vi zakačite nečim, ja kažem nije problem nikakav, uzme valjčić, cap, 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 prekrećim, to se ne vidi. Ono upije zid i izjednači se. Kada se radi emulzija i puna disperzija, na punoj disperziji se to vidi. Svaka popravka se vidi, posebno ako je boja neka i ta boja mora, ceo zid mora da se ponovo najverovatnije da se okreći. Ovde sam zaboravio jedan deo, A, B, C, D, E, F. F boje. To su vam emulzije, znači isto je kao kod pune disperzije, samo što je malo komplikovanije su te popravke i skuplja je boja, drugačije je malo tuf itd. Što se tiče disanja zidova, to ćemo opet, možemo da pravimo o tome neku priču i tako dalje. Pod D, akrilna boja na stare boje. Traže ljudi, znači imali su akrilnu boju, hoće opet akrilnu boju, nema nikakvih problema. Razlika između mazanja akrilnih boja
i mazanja poludisperzije na stari moleraj nije neka, s tim da mora da se vodi malo računa o tufu, znači malo više se obrati pažnja na tuf i oko ovog štukovanja, znači tu mora da se obrati pažnja, ali generalno ista je stvar. Naravno, ja ću, kad budem pravio cenovnik, neću imati ovoliko stavke, nego ove stavke što sam sve napisao, sam napisao da bi ljudima razjasnio šta je šta i šta podrazumeva. Akrilne boje na izletovano sa malo štukovanja. Znači, na izletovano sa malo štukovanja, obično je to sa malo štukovanja, ja gledam da nema uopšte štukovanja kad ja gletujem, jer što sam ga onda gletao? Mislim, ako moram da štukujem, sad štukuje se zato što nije dobro svetlo, ne vidi se, promeni se, udari se, dođe se posle 5 dana, došao parketar, odradio svoje, izudarao, ti završnu ruku radiš, tako da joj štukuješ. I to krečenje je pod obavezno bi trebalo da se maže podloga i nanošenje boje nanosi se sa specijalnim valjcima, ne može se nanosi sa drlj valjkom, može, ali ne dobijate onaj efekat koji ste vi želeli, mada sam krečio ja, ljudi ne interesuju kakav je tuf, hoće akrilnu boju, zato što misli da je ona kvalitetna i tako dalje, ma kreće samo da to bude lepo i tako dalje, ali opet mi pribegavamo time da to radimo sa nekim malo skupljim i malo boljim valjcima, jer manje i boje odlazi i mnoge neke druge stvari. I boje, znači, vidite ovako. Postoji operacija u krečenju koja se zove, znači, to je 2 operacije pri krečenju. To je kad radili ste svi ćoškove, jer valjak ne može da uđe u ćošak i ono se radi četkom, u poslednje vreme, zadnjih 10 godina se radi i malim valjčićem. Znači, popuni se ćošak četkom i onda se uradi u širini malog valjčića, se uradi svuda, znači gde je spoj zida i plafona, gde je spoj zida i zida, odrade se, to se zove štukovanje. Kada vi radite komplet stanove, sobe ili šta već krečite, kada se sve radite u belo, ja se popnem na merdevine, prvo ištukujem oko plafonjerki i idem ćoškove i spuštam zid. I to štukujem, spuštam do pola zidove, završim gore, stiđem dole, odradim donje delove iza radijatora, oko prozora, sve, krećim gore, krećim dole, bela i ako kane na zid, ja je skinem, ošmirglam, tako dalje, neka suza itd. I to je to. Međutim, zašto vam ovo pričam? Zato što ljudi kažu, pa to je isto, majstor, isto mažeš boju i ovdje i ovdje. Čak i mnogi majstori to kažu da je isto. Nije isto. Prvo, znači, da bi odvajao boju, moraš da imaš prvo 2 različite boje. Imaš belu i boju na zid koja ide, ajde reći ćemo zelena, ovo iza mene je zelena. Znači, prvo moraš da odradiš plafone. Kada odradiš plafone, ima raznih tehnika kako se odvaja boja. Može ručno, može trakom, može ovako, može onako, nebitno je. Znači, ti ne možeš, kad bešnajduješ, to jest radiš ćoškove na plafonu, ne možeš da spustiš zid. Znači, ti moraš da prođeš sve plafone, da se popneš na merdevine, da uradiš sve plafone, okrećiš drugu ruku, prođeš sve plafone, okrećiš, pa se ponovo penješ, pa radiš zidove prvu ruku, pa se ponovo penješ, pa radiš zidove. Znači, ti se 2 puta penješ, ovako se i 2 puta penješ, a ovako se 4 puta penješ. Znači, drugo, lepiš traku, ako odvajaš trakom, ako radiš neke druge tehnike, znači, nije isto, nije nešto mnogo komplikovano, nije filozofija to,
ali je različito, znači više vremena odlazi, više valjaka, ako u istom danu valjaš jednu drugu boju, nemaš uslova, što mi se dešavalo da nemam uslova da operem valjak, mora ponesem 2 valjka, jedan za belu, jedan za zelenu. 2 četke, 2 mala valjčića. Znači, nije isto. Nije katastrofa, ali nije isto. To je što se tiče krečenja.